Sabor Talijana se već 8. godina, 8. sad održava uvek u prvu subotu u avgustu, pa sad to ispada 4. avgust. Tako da pokušavamo da to napravimo jednu tradiciju. Sabor je osnovan pre svega i ustoličen radi opstanka. I kao što sami znate, naš narod izumire i ovo je neki mali doprinos da mi smo na svim saborima do sada podsećali i puno toga smo činili i pravili da upozorimo narod, ako već država ne čini ništa, da upozorimo narod, da narod vodi računa o svom opstanku. Jer svi tu, šta da pričamo, ja se bavim statistikom i knjige sam napisao, imam podataka mnogo, ali svi obični ljudi vide da nema u komšiluku dece, nema naroda, nema radnika, nema ko da zaradi ni penzije, jedna katastrofa. Evo, ove godine smo dočekali da, pored ove teške situacije u zemlji, bude i sa neba 2 meseca suša i ja sam se uplašio, jer ja sam stariji čovjek, ali nisam zapamtio ovako, mada sam gladao od 43. godine, tada je bila gladna, bila je loša 42. pa 43. nije se sačekala, nije mogo hleb da se sačeka. Ovde Talijani, kao što vidite tamo, uspeli smo da pronađemo to poreklo. Talijani vode taj nadimak koji je postao prezime po puški Talijanki, tamo vidite u onom gornjem delu cev od te puške koja se jedina sačuvala. Ovde malo upoređujem sa nekom savremenom lovačkom puškom. I tu imamo, ja sam se trudio da nađem korene svih naših 17 prezimena. Tih ljudi koji su prvi došli ovde u Azanju i zasnovali je, nisu oni prvi bili, ali su bili među prvima. To je bilo negde u vreme austro-ugarske okupacije 1718. do 1738. kad je bila pukla granica i narod se doseljavao ove pitomije krajeve iz brda, sa Kosova, sa Crne Gore, sa svih strana. Naše prezime je čudno, mi smo ga dobili po puški Talijanki, pa svi to pitaju, ali dugačka je priča, vrlo interesantna za neku drugu priliku. I ja dok sam učio školu, svi su pitali pa odakle, pa kako, svima je to interesantno. Kao što sami znate, u ovom kraju i uopšte u srpskom narodu nadimak je jači od imena i kad te jednom daju nadimak, osta to stalno. I tako mi taj nadimak pređe u prezime. Ceo ovaj kraj su zvali Talijani, ovaj italijanski djelom iza nas, on je služio tu za svu braću i srodnike, od kojih nastaše 17 prezimena, koje smo mi obradili i knjigu smo spremili. Sad prikupljamo fotografije da napravimo nešto što će da ostane za potomke, jer ja ću da budem nekom deda, pradeda, čukun deda, pa naši su ljudi malo i naše vreme i ne shvataju svi dovoljno koliko je to značajno da se ostavi neki podatak. Ovaj sabor Talijana koristimo da nam dođu malo ljudi sa strane i dolazili su, ove godine se dosta njih izvinulo, trebalo je dođu neki iz Hrvatske, ali doći će iz Beograda, iz Dražnja, iz Kovina. To je prilika da se malo, bar jednom godišnje upoznamo i vidimo i imamo mi nekih vrednosti. Mi smo na prvom saboru usvojili jednu našu povelju od blizu 50 aksioma. Sve su to stare naše srpske vrednosti koje karakterišu nas Srbe, a mi smo rekli da smo i mi Italijani Srbi i poštujemo to što nas je održalo, što nas je očovečalo i što je davalo jednu duhovnu vrednost našem narodu. Kad smo kod toga,
I sami vidite da je današnji narod zaglibljen u glib materijalnog, a duhovno se izgubilo. Kad kažem duhovno, nema pre svega ljubavi. Ljudi kad se sretnu, kaže, izvini, žurim, ne raduju se, a nekad se, Boga mi, stalo, pa se razgovaralo, pa se izgrlilo, izljubilo, pa pita se za familiju, pa podeli se i radost i žalost. A danas samo se misli na pusti novac, koga inače nema, neko prokletstvo. Čak i ovih mali broj ljudi koji je bogat i on nije srećan. Čovjek valjda živi zato da bi bio srećan. A da bi bio srećan treba da ima jednu bogatu dušu, da može da da i drugima, naročito svojoj familiji, ali i malo dalje. Mi imamo nesreću da se neke familije sad sreću samo na sudu, što je sramota. A mi smo pokušali i pokušavamo da izbegnemo sve svađe i ako možemo, makar tako familijarno, da živimo lepo. Svako ima svoj put i tako, i udaljeni smo, ali se radujemo kad se nađemo. I ovih godina smo dovodili decu u što većem broju, a sad, kao što sami znate, od 2005. skoro da se deca i ne rađaju. To je katastrofa srpskog naroda i ja koristim i ovaj medij, a obratio sam se, ne znam da li će da objavi Politika, ako ne, ja ću lično da pošaljem i predsjedniku države i skupštini i vladi i ministarstvu zdravlja, naravno i narodu, da se donese jedna strategija, posebna strategija nacionalna o opstanku naroda. Da tu strategiju pišu ljudi koji nezavisni, umni, dobro misleći našem narodu, jer nije lako naći lek za ovu bolest koja nas je snašla. Tako da i ovaj sabor Italijana je neki mali šraf, mali doprinos za opstanak naroda i za očuvanje naših vrednosti. Azanja. Azanja, rumena zora da sve nas ogreje. Radosna pesma, skrivena nada seljaka. Azanja, lice devojke suncu da se nasmeje. Azanja, selo asfalta i sokaka. Azanja, žito zeleno, rumene krošnje jabuka. Ambari puni, blagoslova pune buklije. Azanja, 1000 problema i 1000 muka. Azanja, kad se veseli i kad se pije. I kad se ljubi, i kad se raduje, i kad se grdi, i hvali, i kad se moli. Azanja, kad se krv lije i kad se ratuje. Azanja, kad se mrzi i kad se voli. I lepa je ova azanja, kad se rakija peče, kad se uz gusle peva i vino po stolu prospe. Lepša je od ptice u meko prolećno veče, kad frula jekne i cvece poljem ospe. Kad zriček zriče, kad peta okukuriče, kad se psuje i kad se kumuje. Lepa je ova azanja, kad se peva i kad se nariče, kad se slavi i kad se svadbuje. Ako naučimo decu da misle, imaćemo pametan narod. Ako naučimo decu da rade, imaćemo vredan narod. Ako ih naučimo da čitaju knjige, imaćemo mudar narod. Ako ih naučimo da se igraju, imaćemo kreativan narod. Ako ih naučimo da vole, imaćemo dobar narod. Ako naučimo decu da žive, imaćemo srećan narod. Ova poruka kruži mobilnim SMS saobraćajem danima sa molbom da se šalje dalje na bar 8 adresa, inače neće vredeti. Izgubit će smisao. Šta ova poruka u stvari znači? Ko je u stvari šalje? Kome je u stvari upućena? Najbezbolnije bi u stvari bilo odmahnuti rukom, ne zamarati mozak pitanjima i reći to se mene ne tiče. Ali neki đavo ne da čoveku mira, traži da još jednom
pročitamo i da logički nastavimo ovu ređalicu. Ako ne naučimo decu da misle, imaćemo glup narod. Ako ih ne naučimo da rade, imaćemo lej narod i tako dalje do najdublje depresije. Milan Brujić je pre 30 godina pevao: sve je stalo, samo deca rastu, opominjući nas da se odmah prizovemo pameti, jer dok dlanom od dlan deca više nisu deca, postala su glup, lenj, rđav i nesrećan narod. Po ko zna koji put moramo da prizovemo u pomoć Dositeja Obradovića, velikog prosvetitelja i prvog ministra prosvete u Srbiji. Nije Dositej bio ovako strog u ocenama i procenama. Nije, jer za razliku od nas današnjih bio ne na počecima uspostavljanja obrazovnog sistema u Srbiji, ali utoliko su aktuelni njegovi vapaji, knjige, braćo, a ne zvona i praporci. Nije Dositej bio protiv zvona i praporaca, nego je bio za knjigu. Ni danas on ne bi bio protiv televizora, kompjutera i drugih elektronskih zvona i praporaca, tih savremenih vaspitača naše dece. Neko opet za knjigu. Znao je da Srbija može vaspitati jedino ako se stroga dirigovana jezuitska nastava u školama, koja širi strah i trepet za učenika, čega se nagledao iduć učeću vekove gledajući po Evropi, zameni trezvenošću sadržinom u njegovoj poruci: daj detetu ono osmeh, ono će tebi dušu. Slutnja da je do sada najveći greh nastave, terala ga je da se zalaže za prijatnu školsku atmosferu, za saradnju vaspitača i učenika koja se zasniva na ljubavi i poštovanju. Njegova pesma Pohvala basni sadrži i ove stihove: rado se dete tome uči, tu se smije, gde nit ga ko kara, nit preti da bije. Pronicljivo je ukazivao da su ljubav i poverenje snažni vaspitni činioci i da vaspitač mora da uvažava potrebe učenika. Time se Dositej legitimiše i kao prvi borac za dečija prava, koji zna da prirodni tok dečijih snaga i talenta samo tako mogu da rascvetaju nadahnuće i entuzijazam do ekstaze u ognju pregalaštva i stvaralaštva. Gde nam je danas Dositej? Da nam štapom pokaže kuda dalje? Ili nam je baš on poslao onu SMS poruku?